već ranije obećavali, nismo stigli pre nekoliko nedelja da dođemo ovde do kiše, ali evo, videli ste vi sami, azil za pse je sređen, dobili smo i dozvolu za rad što se tiče nečistog dela, vidite vi sami kakvi su uslovi, da su psi uhranjeni, da je to sve pod kontrolom, veterinar je tu, veterinarska stanica je osposobljena, znači sve ono što treba da se ispuni po zakonu vezano nečiste je to urađeno. S druge strane, uložili smo ispred lokalne samouprave sredstva, ogradili smo napravili zvuk rezonanciju, sredila da je kompletan kompleks. Naravno, imam još mnogo što koji se radi i radit ćemo na tome, ali je faka to da je sasvim drugačija situacija nego što je to bilo prije nekako godine. Još ćemo sigurno nekoliko godina imati ovaj problem vezano za pse lutalice, još ćemo nekoliko godina imati verovatno još poslova da ovaj azil zaista dovedemo u ono stanje koje će biti potrebno, vezano i za taj čisti deo, ali krenuli su u procesi i ide u pozitivnom pravcu. Ono što je meni posebno drago, što mi je ovaj saradnik koji radi tu rekao da su oni u poslednjih nekoliko meseci, 5 meseci, preko 40 pasa udomili našim sugrađanima. To je faktički lijepa stvar. Imamo sad i snimke na sajtu JKP Čistoće, gde ima mogućnost da gledaju i pogledaju pse koji se mogu udomiti. Ide i program socijalizacije ovih pasa. Znači, sve ono što je neophodno, sve ono što je potrebno, uvodi se u zakonske okvire i zaista se trudimo u ovom problematiku za funkcionisanje azila za pse, kao i za rešavanje problema pasa. Ja se nadam da ćemo za jedno godinu i po dve biti na tom nivou, da ćemo ovo sve kompletno rešiti. Moram vam i to reći, treba znate da je izrađen jedan objekat kao azil za pse, pored prečistača. Nažalost, potrošeno je preko 14 miliona dinara, objekat je potpuno neuslovan, ne znamo šta ćemo sa tim objektom, morat ću da nađem rešenje za to. Ne znam ni oni ljudi koji su o tome odlučivali i koji su realizovali taj projekat kako su razmišljali, ali je fakat da jednostavno taj objekat možemo da koristimo i taj objekat ćemo morati da izvršimo ili pred nami u neko drugo rešenje. Koliko je do sada uloženo iz lokalne samouprave u ovoj azil i šta je još ostalo da se uradi? Ja mislim da smo mi tu negde blizu 7 miliona dinara, ako se dobro sećam, da smo mi tu davali tolike pare za ovu godinu. Uložit ćemo još i sledeće godine, neće se trebati još para, verovatno ćemo morati da proširujemo ovaj kompleks, tako da u tom smislu ćemo verovatno još 2-3 godine intenzivno raditi tome da zaista sve ovde što treba da se sredi, da se zaista uredi. Ono što jeste interesantno, recimo za JKP Čistoće, da su oni dobili nove mašine i ono obećanje koje smo dali JKP Čistoće da im kupimo određenu opremu. Godinama im grad nije u tom stvari pomagao, oni su dobili i ja se nadam da ćemo u sledećih 10 dana hoće da vam pokažem šta su sve od opreme dobili. Da su dobili u vrednosti, čini mi se, 8 miliona dinara dobili iz budžeta grada i opremu vezano da mogu ti ljudi koji su JKP Čistoće zaposleni da rade normalno svoj posao, jer ni osnovno opremu mnogim slučajima nisu imali. Та треба да настанете на мон да ни хој остави тиги, ето им кој ја куќа ме е јал хопчат ба килен по мкуму лакозни, што ста хезите там и торто там там бол, една кен келесте се рендес ни прига за кој ти зиди усак мон, е некој заеш вредни ни влацо чакит, не влацо чак кој ја заги с куќа ме е ми е нала по мкуму рендес е вон, а куќа нормаш кој ми е кисит ванок тортво, а по тала по мкуму ванок, тат осмонам од ју, Fújban is vannak, tehát élelmezésük el van látva, az orvosi ellátásuk el van nekik látva, és azt kell, hogy mondjam, hogy ahhoz képest, hogy milyen állapotok voltak itt az előző évben, ahhoz képest ez egy teljesen más helyzet. Azt is kell tudni, hogy megkaptuk arra részre, amely úgynevezett piszkos része, megkapjuk az engedélyt is, tehát most már hivatalosan is engedéllyel működik ez a kutyamenhely, és ennek a függvényében tovább fogjuk azokat a feltételeket biztosítani, amely alapján bővítsük ezt a kutyamenhelyet, úgy a területet illetően, mint azokat a tartalmakat, amelyeket itt mi tudja meg építeni. Ami nekem külön örömre szolgál az az, hogy az önkormányzat körülbelül 7 millió dinárt megütött az elmúlt időszakban, és látszik is, a falak lettek csinálva, épületek csinálva, rendbe lettek hozva, boxok, stb. Másodszorra pedig azt is kell tudni, hogy az elmúlt 5 hónapban több mint 40 kutyát sikerült, hogy mondjam, elhelyezni az új gazdiknál. Ez folyamatosan megy, az a program, ami alapján próbáljuk itt a kutyákat, a háziállatokat elhelyezni olyan családoknak, akik érdekeltek, és remélem, hogy itt egyre több szabadkérdez érdekelt. Én tiszta vagyok azzal is, hogy
pa za problemima i ti jedan kerešte razbo nema nego dva nema se nego dva par na polat reali šamašvel ti ti mi suši da sa ovim nego dju pa kubor kuća na kjer diše da varo stala tema lenge tek von da ozgon doma i mašvel ti ti vota sta kjer diše šta je šen pel kod samo i sot pe sinte i šta je šen da se tamo ide mu je kuća me hej neki šito hej za te o statusa za ala puta iš ejra i odiš je obesi ško zvon zakar će se iz mašvel i zama i lati pov jak te bok pa mišim kod maj ali ga se komu kako tvoj nije fajlasti će kako da diše kako da naše prihvatilište je obezbedilo da se osposobi nečisti deo, imamo 22 boksa, u tim boksima su već smeštene neki psi koji ispadaju u grupu opasnih pasa koje ne možemo da udomimo od građanima. Stavljamo apel na građane da imamo jako mali broj mesta. Nadamo se da će to biti rešeno sve u skorije vreme, da će biti prošireni kapaciteti prihvatilišta. Takođe bih želeo ovom prilikom da kažem da su zasluženi naši radnici koji ovde rade, takođe naši pretpostavljeni i gradska uprava koja je odobrila sredstva da se ovo sve realizuje na najbolji način koji je moguće. Zdravstvena zaštita pasa se vrši svakodnevno, imamo prisutnog veterinara koji je zaposlen ovde, imamo ugovor sa veterinarskom stanicom, higijena je svakodnevno, znači dvokratno se čisti, kod pasa dezinfekcijno sredstvo se takođe koristi. Jednomesečno se vrši krečenje svih boksova u kojima su smešteni psi. Hranu uzimamo od Veterinarskog zavoda Subotica i imamo donaciju studentskog centra Starte hrane. Kako izgleda proces udomljavanja i da li sugrađani mogu da računaju da će dobiti sterilisanu životinju? Kod nas u prihvatilištu je 98% momentalno sterilisanih i kastriranih pasa. Svi psi su vakcinisani protiv besnila, čipovani. Dva puta godišnje se radi dehelmintizacija, to je čišćenje od ektro i endoparazita. Proces udomljavanja ide, pravi se jedan ugovor, građani nisu dužni ništa da plate, znači ceo postupak je besplatan. Dobijaju znači, psa koji je vakcinisan, čipovan, sterilisan i očišćen od parazita. Mi smo ove godine isplatili preko 3,5 miliona dinara iz budžeta grada Subotice za štete od divljeg pasa i toliko je uradila i isplatila čistoća, ali moram reći da smo mi sada platili štete za divljeg pasa iz 2010. i 2011. godine. Znači, moji prethodnici, nažalost, očigledno nisu imali volje da ove probleme rešavaju se na miran način. Mi smo morali sada rešavati od jednog isplatu 50-60 divljeg pasa koji se protežu unazad na više godina, 3-4 godine. I sad smo uredili taj sistem da svako koga pasu jede, pas lutalica, ima proceduru vezano i za sačinjavanje zapisnika u komunalnom, u strani komunalne policije, i za vezano za proceduru u bolnici, dobijanje lekarske dokumentacije i u najvećem broju slučajeva se mirnim putem dogovorimo sa licima koji su oštećeni, da im isplaćujemo se mirnim putem i tu dosta smo štedili u poslednjem vremenu i na sudskim troškovima u posebnu komisiju, kome su lekari radnici koji izlučio o tome da li se mogu u redu, da li zaista to je bilo iz dopotrebe, i to da vam kažem. Znači, neki ljudi žele na taj način lako da se dobro para i u tim postupci rešava da se mogu svi naši su uređeni koji su oštećeni. Znači, u tom domenu se da je uređeni sistem.